Jeste isto da očistite obrve sa alkoholnim aramicama ili alkoholom i vatom, da odstranite bilo kakvu masnoću. Ja sad neću to raditi zato što prosto mi šminka ne treba za cijelu noć, ne idem na nastup, nego samo radim za video tutorial. Tako da, probao sam u ovom koraku, koristim Elmer's Washable School Glue Stick, koji izgleda ovako. Ja ne znam da li ga ima u Srbiji, mislim da ga nema. Možete ga kupiti online, negde preko interneta poručiti. Ovo je običan školski lepak. Ali ovaj brand isključiv, jer ja sam probao i druge. Znači, probao sam čak i u Srbiji dok sam bio nekoliko vrsta onih ovakvih stick lepkova za papir. I nijedan, ne znam zašto, ne pitajte me, nijedan ne radi posao kao ovaj. Evo ovdje imam veliki, najveći, nemam sad, Boss Stick se zove. Evo sad ću vam pokazati, znači, faktički isto, ali drugo pakovanje i drugi naziv, ali opet ne radi isti posao. Znači, ljubičast je, kada ga nanesete kao i na papir, tako i na obrve, postane providan i to je znak u stvari da je osušen, tako, da je suv. Tako da, eto, znači, Elmer's Glue Stick, ovo je najbolji koji radi posao što se toga tiče. Inače, možete raditi sa, da li Spirit Gum ili se to radi sa nečim drugim. Ne mogu se da se sedim, uglavnom proze, tako nešto, ali mislim da to na istoj bazi, tako da možete i s tim raditi, ali vam za to treba i taj skidač, a za ovo vam treba samo voda. Tako da, do duše, verovatno je sa onim drugim mnogo postojanije, ali, ako, opet kažem, nemate tako nešto, koristite ono što imate. Ono što sad radim jeste da prvo ubacujem lepak kontrasmeru od rasta vaših obrva. Da bi popunili svaku dlačicu, naneli, da bi se sve to lepo natopilo sa lepkom. I, jer tako ćete biti sigurni da će sve to ostati lepo zalepljeno i na mestu, jel tako? Eto, kada ste naneli sad u kontrasmeru, vraćate dlačice i češljate ih ka gore. Znači, sada ćemo mi lepo stvoriti jednu pljosnatu površinu da to što više legne uz kožu, da bude što manje primetno, jer što bolje to uradite, bolju ćete imati podlogu za nanošenje senke. Tako, ako bude rapava, puno teksture, neće dobro izgledati kada vam se neko približi do duše. Ako ste na sceni, to ne predstavlja mnogo razlike, jer su uglavnom svi udaljeni mnogo od vas, pa se to ni ne primeti toliko, je li tako? Kada smo to objasnili, znači naneo sam jedan sloj i sljedeća stvar koju ću uzeti jeste, uspijem da se dokopam, jel? Jeste spulj. Znači, možete kupiti ovako gomilu ovih malih spulija i zabaciti, tako da, onako, otprilike za jednokratnu upotrebu. Ono što radim sa spuljem jeste da dodatno začešljavam te dlačice, raspoređujem taj lepak još bolje između dlačica i začešljavam, bukvalno mi služi kao češalj za obrve, pokušavam da začešljam obrve sve na gore da idu i da ostanu u tom položaju. Da budem siguran da će to tako ostati, uzimam stranu spulje, znači ovu brz i čega samo štapić, i dodatno pritiskam obrve uz kožu. Da to bude što spljoštenije. Ako imate viška lepka, ne sekirajte se, to možete odstraniti sa vlažnim aramicama, tako? Tako. Ovo jednu smo završili, idemo na drugu, znači opet isti postupak, dobro pritisnete i dobro začešljate obrve.
ka gore. Duša, ovo sam malo duže ostavio, pa se već lepak počeo stezati previše. Ali izgurat ćemo mi nekako. E tako. I kada smo začešljali, sada ćemo mi to da spljoštimo. E, tako, to bi bilo to, dragi moji, dragi moji. Ja kad se zanesem s ovim ogledalom, uopšte ne obraćam pažnju na ekran. Nadam se da ste uspeli da vidite sve što je trebalo da se vidi. Ja da uzimam vlažnu maramicu. I sad vidim da je ovo lepak na vodenoj bazi. Znači, bilo s čim vlažnim, možete ga odstraniti, jel' tako? Znači, nemojte da pređete sa vlažnim maramicama preko obrva, naravno, ali sve do obrva možete očistiti. E tako. Ono što će vam veoma pomoći jeste ako imate ventilator da uključite ili fen na hladno. Znači, nikako na toplo, jer će toplota istopiti lepak ponovo. Znači, samo na hladno, da bi ubrzali prosto proces sušenja. Ono što možete vam posluži, bilo kakva lepeza ili što god imate na dohvat ruke, meni se da ovo sad šuška mnogo, neki karton. Znači, šta god, samo da je hladan vazduh u pitanju i trebalo bi da se i to brzo osuši. Evo, moje je već suvo, znači ne lepi mi se ništa za prste, što znači da su obrve spremne za drugi sloj. Da, dobro ste čuli, drugi sloj. I obično idem tri sloja ovog lepka. Jer ono što će drugi, treći sloj učiniti vašim obrvama jeste da sada počinjete popunjavanje svih brazdica i stvarate glatku površinu, recimo kao što je koža vaša, jel? E tako. Ovde vam sad ne treba ništa drugo, nego samo prosto koristite lepak i lepezu. Znači, naneli smo i drugi sloj i počinjemo sušenje. Još je lepljivo. U principu bi sad u ovoj fazi trebalo da počnete da stiskate još više, ali budite oprezni, jer ako je previše lepak lepljiv, samo ćete napraviti kuršlus. Znači, pipajte polako dok sušite. I ako je lepljivo, nemojte ga previše pritiskati, jer će vam se zalepiti za šta god, s čime god da pritiskate i kao što rekao, napravit ćete kuršlus, tako. Još uvek je lepljivo, ali ako brzo radim i ne pritiskam jako, mogu da spljuštim još malo. Za ovo vam uglavnom treba nekih 3 do 5 minuta, recimo, ne duže. Tako, znači sa prstom samo pokušavam da što više spljoštim, znači da što više bude uz kožu. Tako, sad je već skoro i suvo. Tako, i idemo na treći sloj. Bravo, završili smo i sa trećim slojem i mislim da će to biti dosta. Ako imate gušće obrve, radno će vam trebati četvrti sloj, ako nemate guste obrve, ako imate retke, možda će vam biti dovoljan i jedan ili dva. Ovo je to stvarno sve zavisi i individualno je. A ovaj spirit gum, sad sam poradio vam kažem, možete skinuti sa bilo čim uljenim. Znači, sa nekom uljenim nekim sredstvom skidanja šminke, recimo. Pardon.
I ovo stvarno mora da vam se dobro suši, jer ako na vlažno počnete da stavljate šminku, na vlažan lepak, to će ga još više razmekšati i ode vas u propast. Znači, budite sigurni da su vam obrve suve pre nego što krenete nanošenje bilo čega drugoga na iste, jel tako? Tako je. A suvo je, kao što rekao, s obzirom da bi lepak ljubičast, kada postane providan. Znači, kad nema nikakve boje na lepku i naravno, kada pipne tako vam se ne lepi ništa za prste. Ja mislim da sam ja blizu tog momenta. Tako, mislim da je ovo suvo. Ok, završili smo sa obrvama koje, evo, izgledaju ovako. Znači, kompletno smo se potrudili da, možda vam pokažem iz profila. Ovo je, ne znam sad koliko se to može videti. Koliko je to spljošteno. Znači, da bude flat surface, znači da bude onako pljosnata površina što više možete. Znači, to vam je poenta ovih slojeva lepka, tako? Ok, idemo na color correcting, znači korigovanje sa bojama. Znači, znate da tamne podočnjake sakrivate sa nečim narančastim. Ovo je tako da ovu senku od brade, što je isto kao kad imate tamne podočnjake, znači imate to sivkasto, pepeljastu, neki ton na koži, to naravno ćete sakrivati sa narančastom bojom. Isto tako i boju vaših obrva. Znači, s obzirom da nam je, da su nam obrve trenutno sad ovako spljoštene, deluju sivkasto, pepeljasto, znači imate taj neki ton na koži. Da bi neutralisali taj ton, stavite nešto toplo, znači narandžasto, crveno. Bilo šta od ta dva. Znači, možete za ovo možete koristiti ako imate te korektivne korektore ili prosto možete koristiti ruževe, recimo. Znači, isto je, samo gledajte da ne bude naravno sjajan ruž, da nemate mnogo ulja u njemu i sjaja, nego da to bude nešto mat po mogućstvu. Tako da, da! Mislim da će ovo poslužiti svrsi. Ono što ćemo sad uraditi jeste da bi osušili, iako ima malo vlage u njemu, da bi popunili još više rupice i prazdice koje postoje trenutno, ako postoje, ako niste baš skroz dobro setovali, odnosno spljoštili obrve. Znači, treba nam, šta nam treba? Treba nam neki puder za setovanje. Perfectly Peachy. Može i tako. Hajde, koristit ću ovaj neki Perfectly Peachy Brightening Setting Powder od Sport Girl. Možete koristiti bilo koji puder za setovanje, uopšte nije bitno. Ovo je uopšte nije bitna marka, to treba reći. Ovo je, znači, koristite Beauty Blender, Powder Puff, onaj pljosnati sunđer, onaj trougle za sunđerčiće, one okrugle, tufere koje dobijete uz neke putere možda, znači sve to možete iskoristiti kao alat u ovom koraku, je li tako? Ono što ćemo sad uraditi jeste, znači uzeo sam pudera na Beauty Blender i sa tim puderom pritiskam obrvu, znači što jače možete, upri ume kao u životinju, što bi rekli, znači kao sivonja, stisni, stisni što više možeš, znači da što dodatno spljuštiš sve to što se može spljuštiti, da što više ubaciš proizvoda u te borice, porice, znači koliko god puta ti treba da ubaciš, toliko ga ubaci. Znači, stisnemo, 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 ubacimo proizvod u obrvu, osušimo obrvu i dodatno lepo sve to ublendamo. Znači, kao što možete videti, malo su i posvetlele obrve u ovom koraku. Znači, nisu skroz, ali su posvetlele. Ono što ćemo sad uraditi jeste, uzimam četkicu i lagano skinem sav višak pudera. I, faktički, dragi moji, drage moje, obrve su vam gotove i spremne za color correcting.
poprilično dobro odrađen posao. E sad, naravno da se obrve još uvek vide. Da bi to sakrili, idemo na narandžastu boju. I za to ću koristiti ovaj Above and Beyond Full Coverage Concealer od NYX-a. Ovo je boja 13 Orange, znači narandžasta. Znači imate ovu malu kuticu, unutra imate narandžasti korektor. Znači ovaj korektor možete koristiti da sakrijete podočnjake, možete koristiti da sakrijete obrve, možete koristiti da sakrijete, kako se to kaže, 3 o'clock shade ili tako nešto. Ne znam tačno kako se kaže. Uglavnom, to bi bilo to. Ono što nama treba sad za ovaj potez jeste jedna pljosnata četkica sintetička. I ja uzimam sad tog proizvoda sa četkicom i utapkavam preko obrve. Kada smo naneli korektor, idemo ponovo na Beauty Blender i ponovo pritiskam do duše. Sada stvarno nema više šta da vam bude ili ne bude pljosnato ili ne, jer ste dovoljno spljuštili. Ono što ću ja sad raditi s ovim pritiskanjem jeste da ću prosto utisnuti samo tu boju na to mesto gde sam i naneo. Znači, ne želim da blendam, da idem po celom licu, jel tako? Nego hoću da mi se ta boja prosto utisne u tom predelu gde sam je i naneo. E, to, za to služi ovo pritiskanje. Evo ga. Kada smo to završili, idemo da završimo color correcting. A to je, znači, nameću znači, kada radite prosto feminiziranje muškog lica, odnosno tu transformaciju iz muškog u žensko, stvarno vam je neophodan ovaj potez, kažem, ako niste jako mladi pa još nemate toliko brade, jer pogotovo ako vam treba za ceo dan, znate ko se brije, naravno da zna, da već posle par sati počinje da se pojavljuje taj neki moment sivkasti, odnosno te dlačice koje počinju već da izniču polako, se vide. E, da bi to sprečili, u stvari, zato radimo ovaj korak, je tako? Ono što ću raditi jeste, samo malo ću blendati. Tako, to bi bilo to. I vraćamo se na puder pod hitno. I setujemo ponovo sve ovo. Zašto? Zato što prvo će vam ovaj puder dati dodatnu pokrivnu moć. Drugo, osušit će ovaj proizvod i kada krenete da nanosite puder preko toga, neće se pomešati sa puderom, ali tako? Dobro, ako imate taman ten, koristite neki taman puder, ovaj korak vam nije potreban, jer prosto taman puder neću dozvoliti da se ta narandžasta vidi toliko koliko ako ste svetle puti, jel tako? Evo ga. Dragi moji, dragi moje, opet isti postupak. Očistite vreme što krenete da nanosite puder, očistite višak, tečni puder, očistite višak ovog praškastog pudera. Ne morate ništa stiskati mnogo, nego lagano, samo što skinete sve višak svog praha sa lica. Evo ga, znači sad generalno ne vidite tamno od obrve, vidite samo za sada narandžasto. Tako da to narandžasto će se lako prekriti sa puderama, tako. I voila, to bi bilo to. Dragi moji, dragi moje, prelazimo na ten. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.